Ko čeka, taj i dočeka. Turisti su pohrlili u Grčku i pre zvaničnog otvaranja sezone, uvijek je savjet da se sa odlaskom u Grčku još malo pričeka, barem još nekoliko dana. Ko traži vakcinu i PCR, a gde možemo na more samo sa pasošem i kada će Grci ukinuti roaming tarife za državljane Srbije, to su samo neka od pitanja za Tatjanu Matić, ministarku trgovine, turizma i telekomunikacije. Ona je moja gošća. Dobro jutro, ministarka. Dobro jutro, Bojana. Evo, nekako prvi deo emisije posveti smo turizmu, letovanju, odmorima. Imali smo i direktorku turističke organizacije Srbije i predstavnika Soko Banje, ali sada ćemo početi sa ovim putovanjima u inostranstvo. Čuli smo, konačno, zvanično je pre par dana otvorena sezona u Grčkoj, ipak od juče možemo da kažemo da se prolazi. Da rezimiramo, potrebni su nam potvrde o vakcinaciji, PCR test ne stariji od 72 sata. Najavljuje se, ima nekih najava da bi mogao biti dovoljen i antigenski test. Interesuje me šta je sa tim i da li deca do 10 godina zaista ne moraju da imaju PCR test ili se to još uvek ne zna? Zna se i nažalost i dalje je na snazi pravilo da deca starije od 5 godina moraju imati PCR test. Ima li naznaka nekim da će to da se pravi? Da, postoje naznake, ono od čega će zavisiti da li će doći do povećanja broja godina za decu ili bar do promene vrste testa koji je neophodan. I antigenski test je mnogo povoljniji i on bi za decu takođe značio. Grčka strana za sada još uvek ne može to da potvrdi, oni razmatraju, jer zapravo ta odluka zavisi od medicinskog dela kriznog štaba Republike Grčke. Oni su još uvek striktni. Vi znate, kada je grčki ministar Teoharis bio u Beogradu i kada smo i potpisali zajedničku izjavu, ja sam i tada rekla da u ovom prvom periodu pogotovo, oni su najavili u 5 faza otvaranje i potpunu relaksaciju svojih mera. Tokom ove prve dve faze mere će biti dosta restriktivne i pokazalo se da je to i dalje tako. Međutim, oni se nadaju da će već tokom meseca juna doći do relaksacije nekih mera, kao što je vrsta testa koja će biti neophodna za testiranje dece. Ide se postepeno i oprezno. Jeste, oni su jako oprezni i mislimo da je to naravno i dobro. To je u interesu svih nas i turista naših, ali naravno i građana Republike Grčke, jer ne zaboravimo, svi naši turisti koji odlaze dole mogu, kao što ste rekli, mogu da putuju sa potvrdom o našoj vakcinaciji. Sada su i digitalni sertifikati naši validni, takođe i grčki građani mogu da ulaze u Republiku Srbiju sa potvrdom o vakcinaciji, digitalnim njihovim sertifikatima. Dakle, jedno i drugo prolazi QR kod, ili tako? I onaj papir i digitalni sertifikat. Tako je, znači to su priznata dokumenta i mi smo potpisali zajedničku izjavu u vezi sa tim. Pored toga, građani koji se nisu vakcinisali naravno moraju raditi PCR test. Rekla sam već, Grci zadržavaju pravo da na graničnim prelazima rade takozvane brze nasumične testove, koji uglavnom su fokusirani na ljude koji dolaze sa PCR testovima. Oni imaju, ono što im je pokazalo zapravo ovaj probni pilot period kada su otvorili dva granična prelaza preko Bugarske za naše građane, oni imaju poverenje, dakle, u naše potvrde o vakcinaciji, smatraju da su validne. Kada su u pitanju PCR testovi, oni tu i dalje zadržavaju jednu dozu opreza i zato su veća testiranja u tim slučajevima. I moram samo još jednu stvar da kažem koja je čisto tehničke prirode. Svi naši građani su dužni takođe kada putuju u Grčku da popune jedan formular u kome su... PLF. Tako je. I još jedna stvar od izuzetnog značaja. Potrebno je 14 dana od poslednje doze, zapravo od revakcinacije, da se putuje. Znači, svi koji žele da putuju moraju da planiraju, ako nisu vakcinisani, moraju da iskalkulišu taj vremenski period. Znači, prva doza, pa nakon toga 14 dana od druge doze mogu da ulaze sa našom potvrdom. Kao i grčki takođe građani koji su
isto nama značajni turisti, jer i mi očekujemo jako uspešnu letnju sezonu u Republici Srbiji. O tome ćemo pričati, da ne bude da samo gledamo kako ćemo mi negde otići, da vidimo i šta radimo na tome da nam turisti dođu. A i dalje smo u Grčkoj, kada govorimo o ostrvima, to me interesuje. Da li sam pogrešno razumela ili kada dođemo sa PCR testom, pričamo o ljudima koji nisu vakcinisani, da li mi dodatno moramo da radimo test, dođemo u Atinu i hoćemo da idemo na neko ostrvo? Da li se traži ponovo da se radi PCR test ili ukoliko obuhvata ta 72 sata, dovoljan je i ovaj koji smo radili u našoj zemlji? Sasvim je dovoljan taj ukoliko obuhvata 72 sata. Vi zapravo ste u obavezi ukoliko ste ušli u Grčku i nakon toga želite da idete na neko ostrvo njihovo, u obavezi ste da pokažete da imate PCR test, ne stari od 72 sata, i to je praksa koju su oni za sada, rekla sam, još uvek zadržali. Takođe obaveza nošenja maske i dalje postoji. Dakle, sve one mere koje trenutno su na snazi u Republici Grčkoj, naši građani koji odlaze kao turisti moraju poštovati. Kod njih je takođe od pola jedan ujutru do pet takozvani policijski čas ili lockdown, odnosno ništa ne radi. Također i to naši građani bi trebalo da znaju u ovom periodu koji planiraju da putuju. Za nas, ja moram da kažem, za nas je Grčka bila izuzetno značajna i ovaj sporazum smo i potpisali prvo sa Grcima, dakle još u martu, zato što mi imamo čak 220.000 građana koji nisu iskoristili zamenska putovanja, odnosno vouchere. U Republici Grčkoj oni to mogu učiniti do kraja ove godine. I u tom smislu, kako za naše građane koji treba da ostvare svoje pravo, jer uplatili su aranžman, naravno nisu mogli prošle godine nikako da letuju i da ostvare to svoje pravo. Tako i je bilo nam to jako važno i za opstanak turističkih agencija koje su avansno platile te aranžmane. Novac im je ostao zarobljen u tim hotelima kod grčkih partnera i to je bio zapravo jedan od razloga zašto smo mi toliko žurili i pre svega zašto sam želela da Grčka bude prva sa kojom ćemo uspostaviti ovu vrstu dogovora, jer na taj način pre svega turističke agencije dobijaju mogućnost da opstanu i da se ne nađu u situaciji da moraju za godinu dana, odnosno sledeće godine u januaru, da vraćaju novac, jer odakle bi vratili taj novac koji im je zarobljen, a naši građani mogu da iskoriste, i molimo ih da to i urade ove godine. Premijer Mitsotakis obećao je premijerki Brnabić da srpske turiste očekuje prijatan i bezbedan boravak u Grčkoj. Šta nas tamo očekuje na plaži? Kakve su mere? Da li je obavezan razmak? Da li je obavezan nošenje maski? Osim tog policijskog časa, evo, od sutra da krenemo recimo u Grčku, šta nas tamo očekuje? Koje su još mere za koje bi trebalo da poštujemo? Postoje restriktivne određene mere, kao što slične ovima koji su i u našoj zemlji. Pominje se SMS slanje, rezervacija, ležaljki, suncobrana, ti detalje, ste upoznati sa tim? Da, pa upoznati smo da to ne postoji. Mi smo upoznati. To je važno onda da kažem. Mi smo upoznati da to zaista ne postoji. Mi sad naravno to ne postoji kao pravilo koje je njihova vlada donela. Sad da li neki posebni hotel ili resort primenjuju neka pravila posebna, mi zaista u to ne možemo ulaziti, ali dakle takva pravila od strane države apsolutno nisu propisana. Naravno da postoji, kao i kod nas, pravilo poštovanja distance, nošenja maske i tako dalje, samo s tom razlikom što građani koji su vakcinisani i revakcinisani, naravno oni se nalaze u jednoj posebnoj, da kažemo, kategoriji građana koji će sigurno se mnogo slobodnije i kretati i uživati i na tim plažama. Znači, postoje neki veći razmaci, postoji neka distanca, udaljenost kada je u pitanju ishrana, pravila kao i kod nas. Dakle, ne možete prilaziti vi i uzimati hranu, nego postoji način i protokol kako se to služi. Ali to je potpuno nešto što je uobičajeno i što recimo i mi primenjujemo isto i u našim protokolima i u našim hotelima. Egipat i
Turska su takođe vrlo tražene i popularne destinacije. Predsednik je najavio da će uskoro biti potpisan sporazum i sa Egiptom, da ćemo imati neke olakšice. Kakve su sada uslovi za putovanje u Egipat i Tursku i šta možemo da očekujemo? Pa evo, ovog trenutka kada je u pitanju Republika Turska, naši građani mogu samo sa potvrdom o vakcinaciji bez problema, kao i turski građani da uđu u Republiku Srbiju. Dakle, na snazi je od 15. Taj sporazum i i u tom smislu svi koji su vakcinisani bez ikakvog problema mogu da se kreću sa potvrdama i digitalnim potvrdama o vakcinaciji. Kada je u pitanju, naravno oni koji nisu, morat će da imaju, koji nemaju potvrdu o vakcinaciji i dalje PCR testo, to nije sporno i moram da kažem da u slučaju Turske, nama su izuzetno značajni turisti, turski građani. Mi smo dozvolili, kao i oni, da deca uzrasta od, znači ispod 18 godina, da nije potreban PCR test ako su u pratnji roditelja koji imaju potvrdu o vakcinaciji. Dakle, svi roditelji koji vode decu, idu na more, vakcinisani su, imaju svoju potvrdu, njihova deca nema potrebe da se testiraju. I to važi kako za njihove građane, odnosno građane Republike Turske, to tako isto i za naše građane. Kada je u pitanju Egipat, još uvek je na snazi pravilo da je neophodan PCR test i mi pregovaramo sa Egiptom u vezi sa međusobnim priznavanjem sertifikata o vakcinaciji i nadamo se da će ti pregovori biti uspešni i da ćemo takođe... U kom periodu? Pa, mi očekujemo to vrlo uskoro i pored pregovora sa Egiptom u vezi sa našim građanima, ja isto moram da kažem, nama su tu takođe značajni i turisti koji dolaze iz Egipta u Republiku Srbiju, tako da smo mi zapravo ovaj sporazum koji se odnosi na međusobno priznavanje sertifikata o vakcinaciji povezali takođe i sa još jednom važnom inicijativom, a to je da se omogući građanima Egipta brže i lakše izdavanje grupnih viza za njihove grupe turista koji bi dolazili u Srbiju, jer kažem, jeste, naravno, mi želimo da naši građani koji su vakcinisani mogu što lakše i brže da se kreću iz turističkih, poslovnih i drugih razloga, ali takođe nam je jako značajno da ovu turističku sezonu i mi sa turistima iz tih zemalja jednostavno nadogradimo. Da, deluje obzirom na to da najviše pričamo o tome kako ćemo mi i gde ćemo da odemo, deluje da smo potpuno zanemarili dolazak stranih turista. Da, pa nismo. Prosto tome najviše mi posvećujemo u medijima vreme. Pa Bojana, nismo. Mi zato insistiramo na međusobnom priznavanju. Naše građane, naravno, najviše zanima pošto nisu mogli da putuju već godinu i po dana skoro. A imaju i ta putovanja zamenska, naravno. Ali tako je, za nas je, mislim, kažem, ključni motiv bio da se pre svega omogući i da ljudi iskoriste tih 220.000 naših građana, da iskoristi ta zamenska putovanja. Ali mi zapravo sve vreme insistiramo na reciprocitetu i na međusobnom priznavanju, jer recimo upravo građani Republike Turske su nama izuzetno značajni gosti za naše velike gradske centre. Takođe, kažem, i građani Egipta, koji inače vole najčešće u grupama da dolaze i da posećuju Srbiju, pogotovo kada govorimo o našim banjama, kada govorimo o našim planinama. Dakle, to je jedan od razloga što mi radimo na međusobnom priznavanju, jer je za nas značajno ne samo da omogućimo građanima da odu, nego i da oni dođu kod nas. Tako, podjednako, ako ne i više značajno. Crna Gora i Hrvatska, videli smo da su Crnogorci otvorili potpuno bez ikakvih uslova, dakle može za sada da se uđe u tu zemlju i čak su najavili da ukoliko se desi da je potreban PCR test za vraćanje u zemlju iz koje ste došli, odnosno recimo u Srbiju, da oni plaćaju i plaćaju te troškove, odnosno plaćaju taj PCR test. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Da, pa lepo ste rekli, uglavnom većina zemalja u regionu
je relaksirala svoje mere i mi praktično bez ikakvih problema, kao i građani Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, pa i Albanije, bez ikakvih problema mogu da dođu u Srbiju i da ovde provedu svoj godišnji odmor ili da imaju jedan city break i tako dalje. Znači, apsolutno mi računamo na region ove turističke sezone i moram da kažem da već smo primetili već je prisutan porast turista i dolazak turista upravo iz ovih sada destinacija kojima sam jeste napomenula. Kada govorimo o Republici Hrvatskoj, oni su dva dana nakon što smo mi potpisali sporazum sa Republikom Grčkom, doneli unilateralnu odluku da prihvataju naše sertifikate o vakcinaciji. Šta radi konkurencija? Pa da. Šta sve povlači jedno za drugim? Da, pa tako je. Mislim, moramo vrlo jasno reći da je ovo sad jedna velika borba za turiste. Pa mi imamo gde, pa vi vidite sada, hoćete li da omogućite našim državljanima da dođe. Tako je. Tako da, oni su to već dozvolili, dakle, sa potvrdama o vakcinaciji, da naši građani mogu da uđu u Republiku Hrvatsku. Dalje, kako će se razvijati i kakve će mere ili da li će oni dalje relaksirati neke mere, to ja zaista u ovom trenutku ne mogu da kažem. Očekujem tokom posete Madridu, gde će se prvi put sada sledeće nedelje održati međunarodni, jedan od najvećih međunarodnih sajma turizma. Šta je ključna tema? Šta će biti, na šta će se najviše akcentovati? Pa ključna tema ovogodišnjeg sajma jeste zapravo post-COVID razvoj turizma i koji su to pravci, kako će izgledati budućnost turizma. Ono što je definitivno ova COVID kriza donela jeste promjena određenih prioriteta kada govorimo o razvoju turizma. Dakle, sve manje su interesantne, masovne, da kažemo, masovni turizam i neke turističke destinacije koje... Opšte popularne. Tako je, sve više se zapravo priča o jednom održivom, ekološkom turizmu i reč održivi ekoturizam je prioritet u razvoju turizma u narednom periodu. Insistira se na manjim turističkim destinacijama. Eto prilike za nas. Tako je. Insistira se na lokalitetima koji imaju neku autentičnost, koji pre svega imaju odlike određenih etno ili ekoloških turističkih destinacija. To je ono što je u ovom trenutku po svim strateškim dokumentima koje je između ostalog i Evropska komisija donela, ali koje i Svetska turistička organizacija će promovisati i na ovom turizmu i kasnije početkom juna na velikom kongresu koji će se desiti u Tini i zasedanje Svetske turističke organizacije gde i mi prisustujemo. Dakle, smernice su pre svega okretanje ka manjim lokalnim turističkim destinacijama. Da, mi to ne smemo da ispustimo i obzirom na vakcinaciju i na to kako je sve krenulo što se imunizacije tiče, da odajemo utisak sigurne zemlje. Tako je. Što je važno. Srbija ne sme... I ne tako popularne, što je očigledno dobro. Da, Srbija ne sme da ispusti ovu šansu i mi je sigurno nećemo ispustiti, naprotiv, iskoristit ćemo je, pre svega zato što smo lider u vakcinisanju kada govorimo o zemljama Evropske unije. Drugo, zato što se pokazalo da naše lokalne turističke destinacije da mogu mnogo toga da ponude. Mi imamo upravo to što se traži jedan ekološki turizam u velikoj meri, naša etnoturističke destinacije i razvoj tog receptivnog turizma će biti u narednom periodu u fokusu našem. Smatramo da jedino na čemu mi dodatno kao zemlja moramo raditi jeste podizanje kapaciteta, pre svega smeštajnih kapaciteta na tim manjim turističkim destinacijama i pored toga moramo dosta uložiti u uslugu i
u edukaciju. Sve to zajedno sa pravilima koje mi već primenjujemo, koji se odnose na clean and safe, da, tako zvan, jeste, mislim da nam pruža veliku mogućnost. Mi smo evo na sednici kriznog štaba u petak doneli odluku da je moguće i organizovanje događaja stručnih skupova, kongresa do 100 ljudi. To je jako značajna bila odluka. Resorno ministarstvo i ja lično smo podržali i predložili tu inicijativu, čiji je inače pokretač HORES, zato što smatramo da smo došli u epidemiološkom smislu do tog stepena da možemo tako nešto predložiti. Inače, kongresni turizam, to je, da kažemo, najprofitabilniji deo turizma i on je posebno nama značajan i zbog naših velikih gradskih centara gde su pre svega hotelska industrija pretrpela najveći udarac, ali naravno i ugostitelji. Tako da, korak po korak, mislim da se približavamo jednoj situaciji. Pardon, izvinjam se. Da, malo, možda vam je prašina. Da. Popijte vodu. Ono što sam htela, što mi je jako važno i što je dobra vest, sjajna vest, a to je ovo ukidanje naplate roaminga. Vi idete u Grčku, ali tako, tokom ove nedelje? Da, sljedeće nedelje. Sljedeće nedelje bih trebala da posetim Grčku i da potpišemo taj sporazum o ukidanju roaminga, koji inače jako dugo bio u pripremi. On je bio planiran još dok je potpredsednik Rasim Ljajić i tadašnji ministar bio u vladi i mi smo tada još pregovarali sa Grcima. Umeđu vremenu, naravno, desio se COVID i mnoge promene i evo, meni je izuzetno drago što je premijerka Ana Brnabić zajedno sa grčkim premijerom konačno usaglasila tekst tog sporazuma, tako da sledeće nedelje samo pokušavamo da pronađemo datum, grčki ministar i ja, da se vidimo i da se potpiše taj sporazum. Od kad stupa to na snagu? Realno je da će stupiti odnosno da će se primenjivati sporazum, će odmah stupiti na snagu, ali će se primenjivati zbog naravno nekih tehničkih detalja, jer potrebno je vreme da operatori sve to pripreme. Kada su u pitanju naši operatori, oni mogu već od 1. jula, kada će doći do ukidanja roaminga za Zapadni Balkan, praktično da uvrste i Grčku u taj jedan novi režim. To znači da oni koji dođu iz, da Grci kod nas ne plaćaju plaćaju po domaćim tarifama i mi tamo plaćamo kao da smo u Srbiji. Tako je, plaćamo u skladu sa domaćim cenovnikom. A šta je sa internetom? To nas također interesuje. Kako to? To sve zavisi, Bojana, zavisi koji paket imate. Znači, to sad zavisi od operatera. Tako je, od operatera i od vašeg paketa koji vi imate sa vašim operaterom. Ne znam koji koristite, naravno mi u Srbiji ih imamo tri najveća i u zavisnosti od paketa, od operatera, zavisi će i te cene. Znači, onako kako to koristite u Srbiji, na isti način ćete i u Grčkoj. A od 1. jula i u Crnoj Gori, je li tako? Tako je, Zapadni Balkan, tako je, region Zapadnog Balkana, znači i Crna Gora i Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Albanija, svi su deo ovog sporazuma koji je još pre dve godine potpisan. Mi smo imali postepeno ukidanje, smanjenje cena roaminga i sada od 1. jula konačno je ta posljednja faza kada ćemo zaista imati, odnosno mi smo to rekli, roaming kao kod kuće, roaminga kod kuće nema, znači moći ćemo potpuno da koristimo usluge, telekomunikacijske usluge kao da smo u kući. Volela bih također da pomenemo, vi ste sinoć bili u Vranju. Da. Je li tako? Yes, i često ste na putu. Da. Baš ste krenuli punom parom. Jest. Pa krećemo zato što imamo jako puno projekata koje je resorno ministarstvo, infrastrukturnih projekata koje je resorno ministarstvo finansiralo. Evo, juče smo bili i u Nišu, posle toga u Vranju na otvaranju jednog divnog, prelepog gradskog parka u Vranju. Ministarstvo je izdvojilo sredstva na konkursu, čak 40 miliona dinara za rekonstrukciju tog
parka. Taj park je star 130 godina, to je park u kome se nalazi spomenik našem čuvenom Bori Stankoviću i moram da kažem da je zaista to jedan od lepših parkova koji sam imala prilike da vidim. Ne samo kada govorimo o uređenju, o stazama, o predivnim klupama i o svemu, nego kada govorimo i o drvoredima i zaista se vidi da ta tradicija tih 130 godina tog parka koji postoji, bilo je neverovatno juče lepo u Vranju, prepuno ljudi, pre svega mladih ljudi, dece i mislim da... A zašto je važno da odete u svako mesto? Pa, važno je da odemo u svako mesto i jednostavno da vidimo šta se dešava. Da vidimo ti projekti koje smo mi finansirali kao ministarstvo, da li su oni ispunili naše očekivanja i da li su ta... Pa da, ja osjećam potrebu da odem i mislim da je to značajno i za te sredine. Takođe, mislim da je značajno da se razgovara kako sa... gradskim, odnosno lokalnim upravama, gradonačelnicima, takođe i sa ljudima o tome kako oni, da li oni vide perspektivu u tim svojim mestima za razvoj turizma i turističkih usluga. Interesantno, recimo u Vranju, pored tog sjajnog parka koji su radili upravo u toku rekonstrukcija jednog velikog hotela, još i to je stari hotel iz 70-ih godina, koji se takođe nalazi u centru Vranja, takođe, Vranjska banja je u blizini i isto se radi na rekonstrukciji hotela. Lanac hotela Marriotta će zapravo uzeti franšizu. Dakle, i taj deo naše zemlje, posebno taj južni deo koji tradicionalno pripada i te opštine su tradicionalno najnerazvijenije, zaista se vidi jedna promena. Ona je primetna i vizuelno, ali mnogo je značajnije od toga razgovarati sa ljudima i čuti koje su njihove potrebe i pre svega insistirati na tome da turizam kao turistička grana i kao vid, da kažemo, privređivanja za njih ima budućnost i da naravno da je važno da se ulože u infrastrukturu turističku. Šta kažu, je li to najhitnije? Šta je najhitnije za jug, za te, da kažemo, nerazvijenije? Pa znate kako, ono što najhitnije je da ljudi mogu da rade i da se stvara takva atmosfera u kojoj će ljudi moći da zarađuju. Sad, da li kroz sektor ugostiteljstva, turizma, mi smo konkretno za tu vrstu nadležnosti. Kako da ne, apsolutno. Kako da ne. Da vam kažem, pogotovo, evo, ja sam sad spomenula Boru Stankovića, da takođe ne zaboravimo da taj kulturni turizam je nešto na čemu mi treba da radimo i što treba da razvijamo. Ne treba da imamo stav da su naši kulturno-istorijski spomenici ili da je naša kultura nešto što ne treba da bude deo turističkog proizvoda. Ne, naprotiv, treba. To ni na koji način ne umanjuje niti našu kulturu, niti naše kulturno-istorijske spomenike. Naravno da će oni uvek biti zaštićeni i o njima će se voditi račun. A hoće li to pre stranac da vidi nego... Stranci već to vide. Za sada. Da, oni već. Ja moram da vam kažem, Bojana, da kada smo mi radili još ranije prethodnih godina analize, šta je to što strane turiste privlači Srbiji? Da je jedna, među prve tri su stavke bili upravo kulturno-istorijski spomenici, kulturni turizam. Naravno, seoski. Pored toga, tako je, tu je i seoski turizam i takozvani, za nas je jako značajan, pogotovo za jug, transportni turizam, jer se oni nalaze, jel tako, na trasi autoputa, tako je, tu mnogi ljudi često prave pauze i tako dalje. Dakle, eto, zato je značajno da idemo u sva ta mesta i kažem, meni to lično predstavlja i zadovoljstvo, Srbija je prelepa, volim da obiđem, volim da vidim sva ta mesta i volim takođe u razgovoru sa ljudima da ih motivišem i da kažem da su najgora vremena iza nas i uvek da napomenem da je potrebno, ako nisu vakcinisani, da se vakcinišu. Vranje ide... Kako je da situacija? Po Srbiji ste često kažu da je slabiji odziv. Da. To je
a tu nema pravila. To je zaista od mesta do mesta. Ono što sam juče u razgovoru sa građanima Vranja mogla da primetim jeste da su svi stariji sugrađani vakcinisani bili. Procenat vakcinacije u Vranju je negde preko 30% i ja se nadam da će se taj procenat nastaviti kao i na nivou čitave zemlje. Mislim da je to još jedna jako važna stvar kada govorimo o turizmu, o poravku sektora ugostiteljstva i turizma. Onog trenutka kada budemo imali više od 50% građana koji su vakcinisani, mi možemo već govoriti i o organizovanju festivala, organizovanju većih nekih manifestacija muzičkih ili drugih. To ćemo sve od 21. juna da vidimo kakva će situacija da bude. Mnogo vam hvala. Da li za kraj imamo još nešto što bi mogli da najavimo, a tiče se putovanja, putujete u Grčku, bit će gotovo ovaj sporazum o ukidanje naplate roaminga, čekamo još da vidimo šta će biti sa Egiptom. Da, u Španiji ću se susretiti sa ministarkom za turizam španskom i potpredsednicom takođe njihove vlade i očekujemo svakako još razgovora i tema pre svega u vezi sa međusobnim priznavanjem digitalnih sertifikata i sa što većom mogućnošću dolaska stranih turista kod nas. Još samo da ne zaboravim, mi smo takođe i sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima potpisali sporazum o međusobnom priznavanju digitalnih sertifikata. To je takođe još jedna grupa turista koja je nama od izuzetnog značaja, mada su naši ljudi voleli i vole i da putuju i tamo, ali sad već tamo možda više nije sezona, pretoplo je, ali svakako su oni značajni turisti za nas. Eto i sa njima smo to uspeli. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i nadam se da će sezona biti zaista uspešna. Sezona u Srbiji će biti više nego uspešna. Tako, tome u prilog govore. Tome u prilog govore činjenica da smo mi 120.000 vouchera podelili već. Za manje od sat i po smo podelili 20.000 vouchera. Hvala vam mnogo. Molim.